Zašto je važnije mišljenje nekih organizacija nego nas samih koji na svojoj koži osjećaju posledice ovog zakona, znači svega što se dešava? Sada nama treba spas baš od tih ljudi. Mama, jutro je. Čako. Dobro jutro, si ustala? Zašto uopšte neko ima prava da se meša šta dvoje odrasle osobe rade u krevetu? Danas na moje lice ne mogu da pokažem. Ja bih volela da mogu. Mislim, to mi je jedna od želja javna da stvarno kažem ko sam, čime se bavim, da pokažem svoju porodicu. Tražili bi način da me sklone bilo kako, znači iz medija. E da ne bi došlo do toga, da me ne bi hapsili jednostavno, zato ja sada skrivam svoj identitet. Ali se nadam da ću jednog dana izaći, znači reći svima šta mislim. Meni je lično veoma teško da budem i mama i tata. Prevelike su obaveze, znači ne znam, roditeljski sastanci, znači nema ko da me zameni. Morala sam da ih naučim da budu dosta samostalni, da znaju i sami i da spreme sebi doručak ako ja nisam tu, ili večeru ako idem da radim. Dešavalo se da moram da ih ostavim ono u 1-2 sata noću same u krevetu, da ja moram da izađem iz kuće, nema ko, znači da ostane sa njima, dok mi roditelji nisu tu bili jedno vreme. Hajde da doručkuješ. Evo. A sa sinom mislim da mu fali muškarac. Tu opet imam pomoć od brata, koji inače radi sve ono što bi možda trebao da radi otac sa njim. Evo, izvoli. Hvala. Što ja da ti mažem, ali ćeš sama? Možeš ti. Mogu. U Srbiji troškovi inače su jako veliki. Para nema nigde. Sa jednom platom ne mogu da izađem. Državni neki posao ili da odeš u firmi da radiš za neku platu, to ti nekih, ne znam, 20.000, 25 je ono maksimum neki. Znači, to je super ako nađeš. Sa tim parama ne možeš. Nemaš dovoljno. Deca idu u školu, roditelji su mi jako bolesni, lekovi koštaju. Zvoli. Hvala. Kupaj. Prijatno. Mama, roditeljski sutra. Sutra? Da. U koliko sati? Pa u 6. Tamo pred kraj časa. Pa dobro. Pa ako sutra ne možeš da stigneš, dođi na otvorena vrata. Nemoj nešto da zaboraviš. A patike je robuč ili ideš u papučama? U patike. Samo školovanje je jako skupo. Znači, kod mene je sve to puta 3. Mislim, i sa jednim detetom je teško. Kamo li sa troje koji idu u školu? Si punila telefon? Nisam. Ali mislim da mi je pun. Ja kao roditelj, znači, smatram da sam odgovorna samim tim što sam ih, znači, donela na ovaj svet. Da, znači, oni završe školu, da budu, znači, pošteni i časni ljudi. Uzmi jakan. Spremna? Antiparice. Hvala. Na užinu. Ajde, vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao. Seksualnim radom se bavim nekih 15 godina. Već. Sećam se još uvek te noći. Radila sam tada u nekoj firmi, bez ikakvog razloga, sam dobila otkaz. Već sam bila sa decom, imala sam bebu od godinu dana. Nisam imala šta da dam deci ujutro za doručak.
Oni su spavali. Ja nisam mogla da spavam, naravno. Nisam imala kud. I tada sam se setila te tog mog prijatelja jednog. Ujutru kad je svadilo, ja sam ga pozvala. Otišla sam da se nađem sa njim u jednom kafiću. I tada sam ja njemu rekla da ja želim da se bavim seksualnim radom. On me pogleda i krene da se smeje. Ja sam tada krenula da plačem. Izvadio je novac. Rekao mi je, idi kući. Ja ću da te zovem, kaže, večeras. Klijenti, naravno, oni se gube. Znači, mora uvek da dolaze novi. Sve to ide u krug. I jednostavno izgustirate. Hoće da promeni. Izgubiš kontakt. E, tada sam prešla da radim novce. Zato što više nisam imala dovoljno preporuka. Pošto ne možeš ni stati sam. Ono kao, ja sam došla. Jer ima ljudi koji ne dozvoljavaju. Takozvani makroj. Koje ja ne podržavam. Tu sam radila nekih par godina. Posle toga sam naravno saznala za oglas, telefon. Ne znam, ili dođu kod mene ili ja idem kod njih, kako kad. Sada radim u toj organizaciji, znači tu imamo možda neko je to primanje. Imam dečji dodatak, isto imam neke svoje stalne ljude koji me zovu da im očistim. Mislim, šta god da najde. Nemam kompleks. Ne umem da gradem. Seks rad mi ono deluje kao pošten posao. Ove što su na ulici, ne mogu da ih pronaći. Sam ja znala da su one tu i da su opet bile sigurne. One se gledaju, znači da se sklone. To su neka zabačena mesta. Što manje svetla, znači da nema uopšte ljudi i da je pusto. Ako dođe klijent, to je okej. Okay. Ali tu postoje osobe koji nisu klijenti. Tamo može da stane ko hoće, pokupi, odvede i može da radi šta god hoće. Halo. Je, draga, jesam. Šta si radila? Napao me neki tip sinoć. Ajde, molim te, dođi do mene, moram da pričam s njim. Ajde, evo, sad ću da se spremim, sad ću odmah dolazim. Ajde, evo, me stišem. Ja, puno ljudi, inače, znam koji su stvarno usamljeni, koji možda nemaju nikoga, kome sam ja možda, eto, prijatelj, jer ja znači dođem kod njega, posedim sa njim, popijem kafu sa njim, popričamo, imamo seks, znači potrudimo se da bude i njemu lepo i meni, znači možda ljudi misle da je to prosto, kao šta, kao legneš, ne znam, obaviš seks i to je to, ali ne razmišljaju na sve ono što ta osoba osjeća u sebi. I dok ne dođe do toga da ti vidiš da si ti u stvari siguran. Pa dešava se da on bude sasvim normalan i da ti misliš sve je okej, okay, a u stvari on nije normalan i onda on krene na tebe. Mislim, bilo je tu svega. Dešavalo se da se pobijem sa ljudima, da bežim, ne znam, da me jure. Bilo i da sam dobila i udarac. Jedno me jedan davio na sredovicu. Tu me spasila drugarica, koleginica. Realno sam si sa sobom. E, čao. Jao, nešto ličiš. Jao, ne pitam.
upoznala sam jednu devojku, mislim, bila je mlađa od mene. Rekla mi je da ona ne želi da se bavim sa tim poslom uopšte, da nikada nije ni želela da se bavi sa time, da je ona jednostavno upoznala tog dečka, znači ona se zaljubila, pa je tek posle, znači on ju odveo, doveo je za Beograd i tu su je držali u nekom stanu i tu je to krenulo. Rekla sam joj, daj mi broj od tvojih roditelja. I onda sam ja, znači, ugovorila bukvalno da oni dođu i da je pokupe i da je odvedu. Ja to nisam smela nikome da kažem. Da ne bi, znači, procurelo, ja sam se bojala i za svoj život. Policija, ko policija, zakon. Nemaš nikakvu zaštitu. Ne pobegla bukvalno. Ona je super. Izvukla se. Svo to nasilje, mislim, to nije jedan. Sad, jedan je slučaj sa davljenjem. Mislim, odeš u policiju, oni, šta će ti oni reći? Pa ti se baviš seksualnim radom, ti si kurva. Da nisi prostitutka, to ti se ne bi desilo. Izbacit će te iz stanice. Em tu prostituiše se po ulici, em još si došla kao da prijeviš. Sama si tražila. To su sve njihove reči. Ti si zaslužila, sama si tražila. Ćao, mama, stigla sam iz škole. Super. Imaš nešto za domaći? Imam. Iz engleskog. Stama da ti pomogu. Si gladna? Da, malo nešto. Hoćeš kasnije, ja? Da. Da vidim šta je ovo, aha. Hoćeš da uzmeš ono za vežbanje svesku ili... Nisam ti ove rekla. Ipak sutra moram da idem na put. Reći ćeš ovoj razredni da ja ne mogu da dođem. A ja ću da vidim sa babom i dedom da li može neko da ode umesto mene, a ja ću kad se vratim. U redu, da li znaš koliko ćeš ostati tu? Pa jedno, ne znam. Da kažemo da je i po tri nedelje. U redu. Tako da znaš. Znači, pišemo... I ovo ćemo, znači, tu bi, znači, biti. Mi smo eto rešili da napravimo seks rad organizaciju. U Slobodi prava videla sam da sam tu među normalnim ljudima, da me niko ne osuđuje, da me gledaju kao osobu. I ja sam počela da se zalažem za druge, za one koji stvarno ne mogu da pričaju o tome. I smatrala sam da ću moći da pomognem drugim ljudima. Seks radnici i radnici, jako ih malo ima, povukli su se, ne smeju da radu zato što se sad i klijenti plaše, znaju da će da budu uhapšeni. Da, mnogo su veće kazne koje ne mogu da plate, pa onda sve jedno stižu zatvor. Oni mogu i 3 meseca da daju, svi se boje. Znači, dešavalo se da već znači, neke devojke budu uhapšene kao klijent.
došao kod njih. Mislim da je 60.000 dinara je bila kazna. Bio je i neki natpis u novinama da će se sad sprovesti kao neki lov na elitnu prostituciju. Policija traži saradnju sa prostitutkama, razumete? Da se sarađivala sa nama, ne bi se kao što je desilo. Eto. Traže, znači da, što se kaže, cinkarim za policiju. Da pičem nešto što neki drugi rade loše stvari i da njima to prenosim. Pa to ti je ono, zavadi pa vladaj. Sama država možda ne vidi štetu koju je napravila sa ovim novim zakonom. U Srbiji postoji, znači, trgovina ljudima. Mislim, kome će ona otići? Jer ta policija je isto neprijatelj njen, kao i ti ljudi. Samim tim što oni ne daju zaštitu, tim oni štite i kriminalce i silovatelje. Jer ako sam seksualna radnica i sad mene neko uhvati i ako me siluje, kako ću ja da odem i da ga prijem? Ja možda odem sa njim kao sa klijentom i pristanem na neki seks, ali možda nisam pristala na nešto drugo. Ne znam, možda me analno siluje. Aha. Ili me natera i uzme, siluje me bez kondoma. Aha, aha. Jer ja to neću. Aha. Znači, da li to onda nije silovanje? I šta je naš cilj? Mi hoćemo dekriminalizaciju. Ja mislim da bi možda mogli da nađemo nekog lidera, nekome kome druge seks radnice veruju. Da s tom osobom pričamo, a ta osoba da priča njima. One ne shvataju da ne može niko, znači, ništa da promeni ako one ne traže promenu. Pokušali smo mi i da zovemo, znači, seks radnike koje rade na telefon. Međutim, ti kada njih pozoveš i koliko god i da se predstaviš ili nešto, ona ne zna ko si ti. Ona misli da je policija i da je neka nameštaljka. Neke od tih devojka, nažalost, su i preminule, nisu više sa nama. Neki ne rade taj više posao, a neke jednostavno nisu zainteresovane da uopšte bilo kakav kontakt imaju sa organizacijom. Najveći problem svega toga je strah. Prvo se plaše našeg zakona, drugo se plaše naše države, treće se plaše policije. Četvrto, plaši se ako neko sazna da se bavi s tim poslom, to je tabu tema. A sad to meni nije jasno kao prodaju svoja tela. Kako ja mogu podam svoje telo? Ja sigurno ne mogu da mu dajem svoju ruku, svoju nogu, svoje prste. Ja prodajem samo svoju uslugu. Zato se i borim za svoja prava, da se poštuje moj život kao i svi ostali drugi ljudi. Jer mi tačno znamo šta je naš problem. A ne pitamo se mi. Hajde malo da čujemo tvoje iskustvo iz inostranstva. U Nemačkoj nisam imala papire, bila sam uhapšena i platila sam na licu mesta kaznu i bila sam puštena. A kako se policija prema tebi ophodila? Ljubazni, kulturni, sve na vi. Ako nema to kod njih, ono, sile me da te vode, da manipuliš, da se tvoja mama sa poznom postupku tu platiš i puste to. Ja sam inače eto bila u Austriji. Kad završiš preglede, onda dobiješ karton. Ako si zdrav, možeš da radiš. Ako nisi zdrav, tebi je zabranjeno da radiš tih 7 dana dok ne odeš opet na kontrolu. Sa jedne strane, mislim, to je dobro jer možeš da radiš i imaš zaštitu od policije. Ali sa druge strane, dosta je i ponižavajuće. Mislim, prvo što ideš svakih 7 dana tamo, ja smatram da svaki čovek brine o svome zdravlju. Prevelika je konkurencija. Ja ne znam kako se oni, mislim, čuvaju, s obzirom da mnogo devojaka radi bez kondoma. Ne, ja kad god sam otišla na teren, mene su pitali kad ima testiranje, da li ima testiranje. Jer ona sama zna. Znači da je pod rizikom i ona sama sebe gleda da zaštiti, znači da se ne razboli. A šta je ono, na šta obraćate pažnju pre nego što krenete u inostranstvo? Šta vam je važno? Sigurnost. Sigurnost. A šta vam pruža tu sigurnost? Preporuka. Znači moraš u mozgu da imaš zaštitu. Šta je nekako odlučilo da ideš? Nije mi lepo, znači što idem. Idem zato što moram. Jednostavno zato što ovde je hapšenje, znači ogromno tamo i ako me uhvate da radim bez papira, mislim, platit ću kaznu i ne znam, pustit će me. A ovde će me staviti u zatvor. Pošto ti ideš sutra na put da ideš večeras na teren, zvaću ja Sašu, pa možete vas dvoje. Može. Večeras dobit ćete malo na teren da popričate s devojkama i da im podelite kondom. Dobro. Može.
nisam ni čekala. Nisam dobra, nisi puno. Pa dobro. Tačan sam ti ko švajcarski sam. E, to je najbitnije. Da ćemo vam. Ništa, ajde idemo ovaj, ono, tamo. Pošto, ono, mislim, tamo su verovatno. I park je pun, evo. Ajde. Kako si? Jo, evo, dobro sam. Ti... Dobro veče. O, dobro veče, moje dame. Kako ste? Pa ne biš ti pa onda moram nam se uvijek. Hvala me briljo bre, hvala me briljo. Pitam, koja je prvi? Nijem jedan, šta ste vi? Do kojeg tada, za koju ste mi vidite? Koga? Ovdje živite. Nego za koga? Kolege, samo da dođe da popse za sve ovo. Hvala. Šta te boli kurac ko sam ja? Nije mi rekla koja ste jedinice. Šta ste vi? Šta tebe pitao? Tebe nešto pitao? Mi su tebe nešto pitao. Hvala vam veliče. Šta je bilo? Šta si rekao? Gospodine, su vaš operala pomognu. Ko ste vi to? Prvo oni nam ovde pomažu, znaš? Šta si mora mi ko nama pomažu ovde? Jeste dobro? Šta čuti? Samo kažete. Šta čutim, pričam sve. Šta nas pita i to odgovara. Znači, ne de Bože za lek, za dete, a ti treba, on će da ti uzme. Krupne nam oduzimaju pare, a po 200 dinara i 100 dinara i 50 to nam vraćaju. I ne daju potvrdu. Ne daju potvrdu da oduzet novac, ne. Ništa. Platit ćemo sve što treba, ali nećemo platimo policiji koja staje ovde da nam uzima pare da se življava. Što na nas, što na klijente. Pretim da će da im obaveste supruge, da će ovo, da će ono, da bi im dali pare. Ako mi nađu kondome, znači mora se bavim prostitucijom. Hapse nas. Evo ti sad na primjer iz Jazića koja nam pomažeš. I ako imaš tako svoj kod nome kod sebe, što treba te uhapse? Pa verovatno bi me ovaj... Zato što bežeš u policiju mrak. On izleteo, znači pendrekom, tu je zakačio pendrek, šta je po stomaku? Prvo me tuko, bacio me dole, još mu kažem nemoj molim te po stomaku, trudna sam, nemoj molim te, trudna sam. Na što je ona stavio i dalje da me udara. I evo sad kad god me vidi, on me udara. Trebala si da prijeviš to. Kaže, ko je video da se udaraju dete? A ostale prostitutke koje se bavaju prostitucijom kod Plavog mosta, koje su videli, plaše se da daju izjavu. Pa to je, nema svedoka. I onda ja nemam svedoka njega prijavim, ali sam bila u Narodni front. Mora da ima nešto udarac neki od pendreka, ostalo nešto. Da, videlo se. A to ti kažem, to slika i... Otli prijaš kog sam krvarila. A prijam za nju. Ona je bila ovdje pala, to zna i Miloš od Jagasa. Nju su toliko tukli, da. Da je to strašno. Da sam ja pala u njece, da su mene vodili u hitna pomoć. Ona je više maltretirana strane policije, nego što je zaštićena. Oni trebaju da nas štite, ma kakvi da smo. Znači, mi ne tražimo ne znam šta, da se mi sad kurčimo ili nešto. Samo tražimo da legalizujem, tražimo pretu, naš mjec. Ako mi sad otiše, ideš da mi je namaštaš. Ako prijavimo, onda batine. I kad siđemo dole u podrum, sve sa nogama, sa rukama ja šutiraju, arime i sve. Pitamo, možemo ja zapalimo cigaretu, možeš da dođeš da mi ga popušiš, pa to ti je cigareta. Da, ja ako sam bez obraza. I jebeva mate cigansku i kurvinsku i vaše to vređanje strašno, kao da nisu policija. Doma? Da, pa dođi! Ti begaš? Ne volimo mi ovo što radimo, valja. Nego što moramo. Nije, ne radimo što nam je lepo, sigurno. Radimo za pare. Hvala ljudi, vidimo. Vidimo. Nema na čemu. E, mislim tamo da migranti.
Mene moja porodica inače podržava, čak i moja familija i prijatelji znaju čime se bavim. Moja deca isto. Moja majka je uvek u toku sa nekim mojim eto životom. Bila je situacija inače što se tiče familije. I tada je moja majka skočila i ona je rekao mom detetu i mojim unucima, kaže, niko hleba ne de, niti ona traži od nekoga da bi se neko mešao u njen život, šta ona radi. Posle toga više niko nije spomenuo moje ime u nekom lošem kontekstu. Zašto je prihvatljivo da ljudi rade u fabrici gde su čak prinuđeni da nose pelene, da ne bi išli na pauzu, a nije prihvatljivo imati dobrovoljan seksualni odnos uz neku nadoknadu. Znači, naša država je ta koja ovim novim zakonom podržava kriminalce, znači dovodi do toga da pravi kriminalci iskoriste svaku seksualnu radnicu zato što ona nema kome da se obrati jer se plaši da ode u policiju i da ga prijavi. Thank you.